Penzionerske kartice sutra svečano stupaju na snagu, a zbog broja popusta koje će obezbediti, penzioneri će biti presrećni. Gde će sve popusti biti omogućeni? Koliko će te kartice značiti za standard najstarijih, imajući u vidu da ih sutra čeka i povećanje penzije od 5,5%? Kako će se u budućnosti kretati plate i penzije u Srbiji? Koga sve čekaju povišice i kolike? Hoće li izbori u Srbiji biti održani 17. decembra, kao što se proteklih nedelja nagađalo po političkim kuloarima? To su sve pitanja koje ću postaviti ministru finansija Siniši Malom. Siniša, dobar dan. Dobar dan i hvala na pozivu. Hoću sa vama da pričam o lepim stvarima. Od pola šest do devet smo pričali o teškim. Ajmo sad makar ovih pola sata da pričamo o lepim i dobrim stvarima koje, hvala Bogu, ova zemlja ima, vezano je za naše penzionere. Kako vi kažete, ja mislim da je to jedna veoma lepa tema za naše najstarije sugrađane. Naime, sutra je 1. oktobar, sutra je Međunarodni dan starijih osoba. I sutra imamo dve lepe vesti za naše penzionere. Dakle, najpre sutra kreće povećanje penzija, kao što je predsednik Vučić i obećao, 5,5% veće penzije, vanredna indeksacija penzija. I takođe kreće primjena penzionerskih kartica. Dakle, dve stvari koje treba da omoguće direktno povećanje životnog standarda naših najstarijih sugrađana. Obećanje koje smo dali, obećanje ispunjavamo, dakle, nije ni prvi put, nije naravno ni poslednji put. Naši najstariji sugrađani još od prošle godine imaju kontinuirano povećanje penzija i to u realnom iznosu. Ja sam više puta o tome i govorio, dakle, samo prošle godine krenuli smo sa 5,5% povećanja penzija, vanrednom indeksacijom od 9% u novembru, 12,1% dodatno je povećane su penzije 1. januara ove godine, evo sada 5,5%, još 14,8% povećanje. Dakle, na sve to, još 14,8% povećanje nas čeka od 1. januara. Dakle, Jovana, verovali ili ne, za ove dve godine 56,1% povećanje penzije u našoj zemlji, daleko iznad bilo kakvog nivoa inflacije, tako da u realnom iznosu, dakle u realnom novcu, naši penzioneri imaju ne samo očuvan životni standard, nego smo ga i umnogome podigli. Dodatno na to, da vas podsjetim, mi smo prošle godine u februaru mesecu isplatili po 20.000 dinara svakom našem penzioneru kao jednokratna pomoć. To je tada bila najveća jednokratna pomoć ikada. Kao što je predsjednik Vučić obećao, ista ta jednokratna pomoć u istom iznosu, dakle 20.000 dinara, kraj novembra, početak decembra, takođe čeka sve naše najstarije sugrađane. I mislim da time dovoljno govorimo koliko ne samo brinemo o našim najstarijim sugrađanima, nego da iskoristim priliku još jedno veliko hvala njima za sve ono što su razumeli da radimo, da radimo kao država u smislu i rasta naše ekonomije, izgradnje škola, izgradnje infrastrukture, na kraju krajeva i fiskalne konsolidacije kroz koju smo prošli zbog onoga što nam je prethodna vlast ostavila. Dakle, jedno veliko hvala njima, oni su i napravili ovu državu, oni su stvorili našu Srbiju na ovaj način. Red je da se njima odužimo i kao što vidite, penzije ne samo da rastu, nego su i bezbedne. I to je meni veoma važno da napomenem. E sad, kod ti kartica, što one podrazumevaju? E, što se kartica tiče, dakle, to je naša želja da svaki penzioner u Srbiji ima svoju karticu imenom i prezimenom i da sa tom karticom, kada uđe u neku prodavnicu ili neku instituciju, dakle, dobije popust. Popust na kupovinu proizvoda, popust na neku uslugu i mi sada, verovali ili ne, dakle, na današnji dan imamo preko 650 subjekata, privrednih subjekata, ustanova koje su postali deo te velike porodice i nude popuste. Daću vam nekoliko konkretnih primjera. Dakle, evo recimo, kada sam bio prisutan na potpisivanju ugovora za Aman, dakle maloprodajni lanac, oni su rekli ko bude imao senior karticu, odnosno penzionersku karticu, imaće 10% popusta na proizvod. Na račun, na proizvode tamo koji god da su. Dakle, u međuvremenu Mercator se pridružio tome, Delez se pridružio tome, DIS je tu, Univer Export, veliki broj apoteka, zdravstvenih ustanova. Dakle, jednostavno na velikom broju mesta naši penzioneri imaće priliku da uštede neki dinar. Putevi Srbije, recimo, na tu karticu, kada prolazite autoput i plaćate putarinu, nude 3% popusta. NIS, Naftna industrija Srbije, dakle, kada kupujete gorivo, nudi između 1 i 3 dinara popust u zavisnosti od vrste goriva. Dakle, vrlo konkretne stvari. I kada to saberete iz nedelje u nedelju, iz meseca u mesec, dolazite do
jedne pristojne cifre koju ste dodatno uštedali na sva ova povećanja penzija i jednokratnu pomoć koju dajemo. I onda kada saberete jedno i drugo, to je onda veliki, da kažem, veliko olakšanje za naše najstarije sugrađane, jer taj novac koji oni uštede je za njih ili za njihovu decu ili za njihove unuke i još jedan put pokazujemo ne samo brigu prema njima, nego jedno veliko poštovanje za sve ono što su uradili i naravno za sve ono što rade za našu zemlju. Ako pogledate ekonomski aspekt toga, taj novac ostaje u našoj zemlji. Dakle, taj novac se potroši. Jednostavno, taj novac nam omogućava da i dalje nam ekonomska aktivnost raste. Mi smo ove godine imali u prvom kvartalu rast BDP-a 0,9%, u drugom kvartalu 1,7%. Dakle, naša ekonomija raste. Mi ćemo do kraja godine imati između 2 i 2,5% rasta. A pogledajte neke veće ekonomije, kao što recimo Nemačka. Već su u recesiji, već padaju. Dakle, osim što pokazujemo poštovanje, pokazujemo brigu, pokazujemo na takav način i, da kažem, odgovornost prema ekonomskoj politici koju vodimo, a to je da nam ekonomija iz godine u godinu raste. Što nam je veći BDP, bruto društveni proizvod, a ove godine će, Jovana, biti rekordan između 68 i 69 milijardi evra, to više novca imamo u budžetu. Ako imamo više novca u budžetu, to je više prostora za dalje povećanje plata, za dalje povećanje penzija, za dalje investicije u škole, u bolnice, nabavku opreme, izdvajanje recimo za lečenje retkih bolesti itd. Tako da, meni je važno da građani znaju, pogotovo sad naši najstariji sugrađani, svako obećanje koje smo dali, svako smo ispunili. Od sutra 5,5% vanredna indeksacija, povećanje penzija, u januaru ide dodatno. Krajem novembra, početkom decembra, 20.000 dinara jednokratna pomoć za naše najstarije sugrađane. Od sutra penzionerske kartice kreću da se primenjuju. Jedna samo molba za razumevanje, dakle, te penzionerske kartice mogu da se podignu na šalterima, odnosno u filijalama PIO fonda. Oni koji su dobili poziv, da naglasim, penzioneri da podignu, ja ih molim da podignu. Oni koji nisu, tokom narednih dana dobit će preko pošte na kućnu adresu svoje kartice. Ono što mi je važno da napomenem još za kraj, dakle, 650 privrednih subjekata se već prijavilo. Pozivam odgovorne privredne subjekte da se i dalje prijavljuju za ovu veliku, važnu akciju za našu zemlju. A s druge strane, samo da znate koliko se penzionera već prijavilo. Na današnji dan 920.000 penzionera se već prijavilo za penzionersku karticu. Moje je samo da ih pozovem da se u što većem broju prijave i dalje. Po meni je besmisleno da ne iskoriste tu pogodnost. Da vi to radite, prosto da je to negde dogovor, da to radite sad pred izbore, spekuliše se da će biti 17. decembra ili ne biti, ili na proleće, kad god budu, da to na neki način radite da biste se dodvorili narodu. Da, pa to govore oni koji polaze od sebe. Dakle, prevashodno tu mislim na predstavnike bivšeg režima koji su sada opozicija. Dakle, mi godinama unazad, dakle od 2018. kada smo završili fiskalnu konsolidaciju, pogotovo 2020. kada je krenula korona, velika kriza i tako dalje, mi pomažemo građanima. Dakle, milion puta su nam rekli, pa da, znate, to su narodne pare koje ih Vučić deli. Pa čekajte, u vaše vreme, što niste takođe, narodu podelili te pare. Dakle, mi smo rekli, imamo bolji rezultat. Mi danas imamo bolji rezultat za preko 100 milijardi dinara. Juče se završio, poslednji dan je bio formalni dan u septembru mesecu. Dakle, mi smo trebali da imamo deficit u budžetu od 125 milijardi. Mi imamo deficit 15 milijardi. Dakle, 100 i nešto milijardi bolji rezultat. Pa mi hoćemo tu uštedu, osim što smo rekli, idemo za veće subvencije poljoprivrednicima, idemo za veće izdvajanje za retke bolesti, jer imali smo za lečenje retke bolesti, imali smo taj rebalans budžeta, protiv kojeg su pak glasali i hteli da ga blokiraju predstavnici opozicije. Dakle, hoćemo da takođe i narodu podelimo taj uspeh. Dakle, zato idemo i sa povećanjem plata, idemo sa povećanjem penzija, idemo sa jednokratnom pomoći. To traje, Jovana, od 2020. godine, kada je krenula kriza. Prvi put u istoriji država je rekla, mi ćemo preuzeti teret te krize na sebe. Pre, ako se sećate, kad god je bila kriza, a ona od 2008. do 2012. ne može da se uporedi s ovom. Tada je država bila se samo zatvorila na sebe, imali ste neke Đilase i ostale koji su se bogatili sami, ali država je propadala. Građani su, mi smo tada izgubili 450.000 radnih mesta. Mi danas imamo rekordnu zaposlenost. Mi danas imamo 2.310.000 radnih mesta, zaposlenih ljudi, Jovana.
Dakle, nikada više, uprkos krizi. Dakle, nešto radimo dobro. Ljudi imaju plate, ljudi imaju radna mesta, sačuvali smo proizvodne pogone, a s druge strane, sačuvali smo stabilnost našeg sistema da možemo da povećamo plate i penzije sve vreme. I to nema veze sa izborima. Mi smo za izbore spremni. Dakle, u bilo kom trenutku spremni smo da čujemo volju naroda i čuli ste i predsjednika što je govorio juče o tome. Dakle, nama treba legitimitet za budućnost. Hoćemo da znamo da li Srbija treba da bude nezavisna, suverena država ili treba da bude kolonija. Dakle, nama je to važno. Ali više obratite pažnju na ono što radi opozicija. Dakle, bilo je, hoćemo izbore, odnosno prvo je bilo, nemojte ni po koju cenu da idete na izbore, mi ćemo izaći na ulice, protestovat ćemo oko toga. Onda u jedan put bilo je, mi hoćemo izbore. Sada kada predsjednik kaže, pa dobro, mi smo od 17. decembra spremni za te izbore, sada kao, pa čekajte, možda to ne treba tako. Dakle, na njima je, kao predstavnicima bivšeg režima, koji su sada opozicija, da vide šta će i kako će. Mi smo još jedan put uvek spremni i uvek idemo i sa rezultatima koje smo ostvarili, koji se ne stidimo, i sa planovima za budućnost. Jer znate kako je? Kada nešto uradite, ljudi to shvate jednostavno kao dato, završeno je. Zato mi kažemo, idemo i sa povećanjem plata od 1. januara još 10% za one koji su u javnom sektoru. Inače, da ne zaboravim, povećane plate su već sada u septembru za one koji su u prosveti, za naše medicinske sestre i tehničare, za negovateljice u ustanovama socijalne zaštite. To je sada u septembru, dakle već povećana plata, dobija se plata sada. Dakle, jel? Obećanje koje smo dali, ispunili smo. Minimalna zarada od 1. januara, izvinjavam se, ide još gore. Dakle, nikada više, 17,8% povećao minimalnu zaradu na preko 400 evra, bit će 401-402. Poređenje radi samo da znaju građani Srbije, minimalna zarada pre 10-11 godina bila je 15.700 dinara. Sada je već idemo na 47-48 hiljada dinara. Dakle, ogromna je razlika, uprkos krizi, uprkos svim problemima. I kao što znate, borimo se iz dana u dan. Ne predajemo se. Nije lako i nikada nismo rekli da je lako, ali odgovorno vodimo našu ekonomsku politiku i mislim da građani to vide. Smejali su se i Vučiću, meni, ne znam kome, Ani i kome već. Dakle, kada smo bili u supermarketu i kada smo kupovali one proizvode, da pokažemo da akcija bolja cena ima efekt. A mi smo samo brinuli o tome šta normalan, običan građanin treba da radi svaki dan i šta utiče direktno na njegov životni standard. I onda smo hteli, naravno, i da pojedemo parizer i da smanjimo cene i parizera i kiselog mleka i jogurta i svega ostalog. Od toga ljudi žive. Nekome je to, Jovana, smešno. Njima je bilo smešno. Nama nije. Nama je to posao. Nama je to želja da pomognemo ljudima da bude njima lakše. Jer ova kriza nismo je mi izazvali. Dakle, ova kriza je izazvana ratom u Ukrajini, konfliktom u Ukrajini, energetskom krizom, nikada većim problemima. Covid je krenuo od 2020. Jedna velika Nemačka, osim Nemačke, još 6 ili 7 zemalja Evropske unije, ulazi u recesiju. Srbija još ne. Mi još rastemo, još se razvijemo. Pri čemu nam je javni dug u odnosu na BDP 51%. Daleko ispod nivoa Maastrichta, daleko ispod proseka Evropske unije koji je 91-92%. Dakle, hoću da vam kažem da nije lako voditi ekonomsku politiku u ovim uslovima, nije lako boriti se, ali se borimo. Borimo se svaki dan. Moramo da prokomentarišemo ono što se dogodilo juče, vezano za posetu šeika i predsjednika Mađarske. Premijera Mađarske, da. Tako je, da. Premijera Mađarske, pardon, Viktora Orbana, Vučića i šeika. Pa da. Evo, pogledajte, juče čemu su oni tačno razgovarali? To je vezano za energetiku nešto. Za sve. Dakle, gledajte, bez obzira na krizu, moramo da gledamo šta se dešava godinu, dve, tri, pet, deset u budućnosti. Upravo takav razgovor je bio. Dakle, s jedne strane, regionalna saradnja. Nama je veoma važan projekat Otvorenog Balkana. Nama je veoma važna saradnja sa Mađarskom, pogotovo kada je energetska sigurnost u pitanju. U pravu ste, dakle, jedna tema bila je energetika. Energetika, s druge strane, bila je infrastruktura, putna infrastruktura, železnička infrastruktura. Kao što znate, mi gradimo brzu prugu do Budimpešte. Brza pruga između Beograda i Novog Sada već je otvorena. Aj sad da budemo iskreni i vi i ja. Pre samo par godina, kada je Vučić rekao da ćemo se voziti brzim vozovima od 200 km na sat, niko to nije možda ni verovao. Evo, mi imamo sada te vozove. Do početka 2025. ta pruga do mađarske granice biće završena. Pri tome,
kreću nam radovi na brzoj pruzi, dakle, Beograd-Niš, pa ćemo do Preševa dole. Pravimo jednu bukvalno kičmu brze pruge kroz Srbiju, što dodatno treba da podstakne rast, razvoj, otvaranje privrednih zona, našu atraktivnost, našu konkurentnost. Dakle, razmišljamo o tome kako će, gde će Srbija biti 5-10 godina od danas. S druge strane, kada pogledate našu saradnju sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima, mi govorimo o zemlji koja je jedan od lidera u svetu, kada je veštačka inteligencija u pitanju, kada je IT u pitanju, kada je bilo kakva logistika u pitanju, jer oni jednostavno su most između, što smo juče govorili, Indije i Azije i Evrope. Dakle, osim što su se pokazali nama kao veoma kredibilni partneri, jer pogledajte Beograd na vodi, obećanje koje su dali da ćemo izgraditi zajedno Beograd na vodi, obećanje su ispunili. Pogledajte Air Srbiju. Air Srbija, dakle, leti kad je dalje partner u Air Srbiji. Pogledajte gde je sad Air Srbija. Letimo i u Ameriku, letimo i u Kinu. Od 11 zemalja u regionu, jedino Srbija ima svog nacionalnog avioprevoznika koji leti i na istok i na zapad. A kada je to bilo? Ajmo da budemo iskreni, setimo se JAT-ovih aviona iz 2010. i 2011. I pogledajte sada Air Srbiju. Dakle, neke stvari se pomeraju napred. Vi mora da gradite prijateljstva, vi mora da gradite i otvarate mogućnost saradnje sa velikim brojem zemalja. I to upravo radimo. Dakle, strateški partner su nam Emirati, strateški partner su nam Mađari. Veoma su važni razgovori da mi nastavimo na takav način da sarađujemo i da vidimo kako zajedno možemo dodatno da podstaknemo rast naše infrastrukture, energetskog sektora. Takođe, tema je bila, da znate što je važno za našu decu, za vašu decu, dakle, održivost razvoja, da vidimo kako možemo da obezbedimo sigurnost u snabdevanju vodom, hranom, što postaje sve veći problem. Veliki problem u svetu, da. Znači, razmišljajte o tome gde i kako Srbija treba da bude 10, 15, 20 godina unapred. Razmišljajte o tome, jer time mora da se bavite. Hajde da ostanemo na ovome. Rekla sam da sa vama pričamo samo o lepim stvarima. Još jedan put da spomenemo, dakle, šta je važno da ljudi, da penzioneri znaju od sutra. Međunarodni dan starijih osoba je sutra. Lepa vest za naše najstarije sugrađane. Obećanje koje smo dali ispunjavamo. Od sutra kreće primjena penzionerskih kartica. One ko nije dobio kartice još, ili da ih pokupi u filijali PIO fonda. Ako nije dobio poziv, dakle, dobit će karticu poštom. I od sutra ide vanredna indeksacija, povećanje penzija za još 5,5%. Dakle, obećanje koje dajemo, ispunjavamo i iste naše penzionere čeka jednokratna pomoć krajem novembra, početkom decembra od 20.000 dinara plus povećanje penzija za samo 3 meseca, dakle od 1. januara, još 14,8%. Tako da mislim da smo na takav način, s obzirom na povećanje za samo 2 godine od preko 56%, maksimalno uticali na životni standard naših najstarijih sugrađana, uz jednu veliku zahvalnost njima. Dakle, hvala puno na svemu što razumete šta država radi i što imamo vašu podršku u tom. Siniša, hvala puno. Cela Srbija je pratila ovaj naš intervju i razgovor. Mislim da smo odgovorili na pitanja sva. Želim vam puno sreće u radu. Sad idete na sastanak jedan, žurili smo. Jeste. Imate nešto važno. Jeste. Znamo, 15 do 10. Hvala puno.